Uvek sam znao da na selu žive dobri ljudi. Ovo me čovek doveo do Bojana, stočara. Evo, pogledajte kakvo domaćinstvo ima jedan stočar. Onda neka mi neko kaže da ne može od stočarstva se živi. Ali mora da se radi i to mnogo da se radi. Ovog čoveka tu i nema problem. Hvala vam puno na pomoć. Hvala. Hvala puno. Da, hvala puno. Hvala. Bojane, ajde da sednemo malo pričamo. Dobar dan. Ovo je majstor bio. Dobar dan. Nemojte ništa da brišete, samo uživajte samo. Dobar dan. Zdravo, ajde, uživajte, sve smo mi tu naši ljudi. Je li to majka? Majka. Majka, alal vera, majka, kakvog sina ima. Svaka čast. A ovo je majstor? A ovo je majstor elektrika. Šta je bilo, popravlja nešto? Pa da. Bojane, ajde odmah da radimo. Ajde. Može. Nemoj da mi naručuješ rakiju, molim te, dve sam popija. Pa dobro, može još jedna. Ja si rekao šta je... Šta ćete da popijete, nešto drugo? Vodu i malo rakije, ništa više. Bojane, moja tema je dosta škakljiva. Tema je o kojoj ni država još ne može nađe pravo rešenje. To ti dobro znaš, osjećaš na sebi. Da. Naziv teme je jedna cipela u gradu, a druga u selu. Ti si, dragi moj Bojane, obe cipele ostavio ovde. Tako je. Jel' tako? Tako je. Tvoj kmet, predsednik Salez, kada sam ga pitao sa kim da razgovaram, on je rekao obavezno kod Bojana. A zašto? Pa nemam pojma. Možda zbog stoke, zato što... Kaži, Bojane, šta sve imaš. Koliko godina imaš, prvo mi reci? Pa 40 godina. Jesi rođeni Krupčarac? Tako je, rođeni. Pretpostavljam da... su i roditelji, deda, da je neko pre tebe se bavio stočarstvom ili si ti odlučio? Pa ne, to ja i otac. I oni su čuvali, ali čuvali su u manje količine, mnogo manje količine. E, moram još nešto te pitam što je šlagvort, uvod za moj razgovor. Negde preko 6-7 hiljada naših ljudi je izgubilo posao. Pirotex, Dragoš, radnik, da ne nabraja, muka mi je kad nabraja. I si radio negde tamo? U 1. maju. Prvo maj, pa mi se znamo onda kao prvo majci. Tako je. Jel' tako? Tako je. I šta si odlučio kad je... Kad si ti odlučio da ostaviš grad i da dođeš da živiš sa ovih 10 prstiju? Uvek smo ovo čuvali i radili, samo u manju količinu. I kad sam radeo u firmu i otac kad je radeo, znači i majka. Ti si pomagao. Tako je, tako je. I sve smo širili. I onda si se odlučio... Ovo je otac. Tako je. A? Tako je. O, gledaj ga Ćale kako je izgleda kao dečko. Ćale kao dečko. Dobar. Dravo. Jesmo mi ispisnici ili nismo? Pa ja sam 56. A, izvinite, ja sam malo stariji od vas. Vi ste super. Ja sam 48. daleko. Pa, dobro. Sad je rekao Bojan da ste vi, da je on nasledio vas. Da. Sedite dva minuta da vas pitam, pa onda nastavite da radite. Vi ste se bavili stočarstvom. Da. I jeste spremali sina za stočara ili je silom prilika to tako bilo? Po silom prilika. Nema posao. Firma propala. 1. maj propala. Propala firma. Jedna od mnogih u Pirotu. Da. I mora nešto da se... I on se vrati ovde. Da. Ja sam mu rekao, naziv mog projekta koji radim je dosta onako, škakljiv. Jedna cipela u selu, druga u gradu. Da. Vaš Bojan je obe cipele doneo u Krupcu. Pa dobe. Šta radi? Pa mora da radi. Ja slušam savjet. Ma, mora da sluša i da mu se neće. E, sad ovo što ste rekli mora da radi. To je suština svega. Ja imam utisak, nek se mladine naljute. Ja selo mnogo volim. Mislim da su ljudi na selu neki zvinovi, što kažemo, građani, ali ovde je pošta narod, ovde je topo narod. Narod je izmučen. I ja volim kad dođem u selo i osjećam se prijatno. Ali me interesuje zašto mladi vuku tamo, zašto nisu kao Bojan? Pa neće da rade. Mladi vuku prema grad, ali mi se treba pitamo... Kad su bile sankcije, od čega smo mi živeli. Tako je. A sad je došlo u korov raste sve. Mi moramo da mislimo
sutra za budućnost be da ova deca ima da pomru od gladi. Kako u korav rastu? Pa kako? Zaraslo u korav. Pa u korav. Zemlja. Pa zemlja. Nema ko da radi. No, nema ko da radi. Ko će radi? Ti ako, uzne, ako uzmeš, na primjer, mi smo dosta zemlju kupili, našu imamo, ali ne možeš ti stolko stoku da, da imaš sve. Tako ako je. Uzmeš od nekog njivu, ti ću taman izvadiš iz, iz korov, on to si ju uzme. Jer to ne... Po zakup, je li tako? Pa da. Dobro, ajmo sad na visoki nivo. Jel tu može država nešto pomogne? Pa a, da ti kažem kako može država da pomogne. Država... I ono nije uzela... Ajde malo nazad se, da, da mogu bolje ja, da vas vidim. Država, senka je. Država, da vam kažem, ona uzela i ono što treba. Sad je treći... I ono što nije njeno. Da. Treći kvartal, kažemo da, da se bavimo stočarstvom i sve. Treći kvartal, premija za mleko. Treći kvartal, a mi smo primili samo prvi kvartal. Samo prvi. Od čega će tu stoku prvo vreme suša izgore sve. Sve. 10 hektara pod kukuruz, koliko će naberemo mi. Pa to da se država ko država ne može, a treba da stoji iza nas da, da, da imamo, znači sad smo mi, stoku mora da ništiš. Kako se zovete vi? Ja se zovem Penčić Mile. Milan. Mile, kažete mi, šta da ste vi recimo ministar, kako bi bilo dobro, šta bi prvo uradili za, za seljaka, da, za poljoprivrednika, a ja to kažem, zovem drugačije, da vam, za farmera, da Bojan je farmer. Da vam kažem ja, mi mora da gledamo od čega živimo, jer mi leba i meso, od toga mi živimo, bate, od toga nemamo mi drugi, ako mi napuštimo, ko zaraste u korov. Da, u korov i sve da mi uvozimo, a od toga nema ništa. A pitanje šta uvozimo? Prvo su oni mleko srozali dole, a gotov proizvod, sir, koliko je ili nije dole. Meso isto, živa stoka dole, a meso... Mleko ko voda. Pa mleko ko voda. 33-4 dinara. Da. I koliko treba Bogdan da uradi, Bojan? Da. Koliko treba da uradi... Godišnje da bi mogao da, da izađe na nulu. Nulu. Da vam kažem... A, od kad, jutra kad do braka. Ja, kad ja trebe 5 litra mleko da predam za 1 litar naftu, nema toga ništa. I mislio sam da napravim još bolji objekat. Da e, napravim e, to je za, to. Da, za stoku, međutim i to što imam i to ću uništiti. Koze. Koze i ovce su 340. 340 i plus krave. Ja sam vas razumeo sve, ali hoću da čujem šta će Bojan da kaže. Bojane, ti se osjećaš zadovoljno ili da si ponekada žrtva svega ovoga, vi poljoprivrednici? Pa, je li ovo ćera? Tako je, jeste. Kaži mi definitivno jednu pa, tvoju definiciju. Uvek smo žrtva, znači seljak je uvek žrtva svega. Koliko vi imate stoku? Pa trenutno imam 340 koze i ovce, znači mešano, i negde 30-40 krava. Bravo, koliko tu treba posla? Mnogo. Kad ustajete? U 4. Kad legnete? U 12, u 1. Koliko ljudi imate oko sebe? Pa trenutno radimo majka, otac, supruga i 3 radnika. Šta sa ovim što se proizvede? Pa mleko dajemo mlekari. Jel u bescenje? U bescenju, da. Kad vam plaćaju? Pa plaćaju, evo, kao što je rekao otac, isto. Uzeli smo samo jedan kvartal ovo premiju. A sad je već treći kvartal, znači. Hoće li grada pomogne? Pa ne znam. Grad daje neke subvencije, ima fond za poljoprivredu, malo sad, sredio je selo. Sad ću da vam kažem i to. Pa nemam pojma, pa to uzimaju ovi koji imaju ljudi. Mi nikad nismo ništa dobili, znači. Od grada? Od grada. Ajde, kažite mi kratko samo... Da vam kažem, a prvo mora poljoprivreda i stočarstvo. Znači da se odvoje od politiku. Znači, ako nisam ja ta stranka, nemam pravo. Ništa. Niko pravo nema. Kad iznesu, to je mene najkrivo, kad iznesu s 4 koze. S 4 koze, a mi 340.
on digao pehar. Pa koliko taj čovjek mu uze mleko? Mi za tri dana, tri i po dana, tona mleko. Za tri i po dana, tona mleko. A on, pa koliko ima dnevno, on, ne znam, 10 litra dnevno da. Evo da čujem Bojana. Bojana, to boli? Pa kako ne boli? Znači, to je mukotrpan rad. A sa ovim mlekom šta radite? Da, date, jel nešto proizvodite? Ne proizvodimo ništa. Trenutno ne proizvodim. Nemate računa ili nemate mogućnosti? Pa ne da nemamo mogućnosti, nema ko da radi. Nema ko da radi. Mladi neće? Neće. Ne, pa imam unuku malu. Nema još godinu dana. Da. Snaja je završila. Ali puno selo ljudi koji neće, mladih. Pa, da vam kažem, ti čoveka radnika ne možda nađeš. Jer ne može. Država ko država, ona pravi nerad sa socijale. Što da idem ja da radim? Evo on ima tri deteta. Snaja ne radi, on ne radi. I oni idu da traže od državu. Pa mi kad bi krenuli svi od državu da tražimo, gde bi mi bili? Mi kod nas u državu jedan radi, a devet ne rade. Tako je. Bojane, pa dok ovako može se izdrži? Sve dok može, može. Jel povećavate? Pa trenutno stajemo, znači, to je brojno stanje. Nema, stajemo, stoji, ako nema bolje će ništa i gotovo. Ali državi odgovara da ima Bojana, da ima njegovog oca. Tako je. A ne čuva vas. Kako kažete, država odgovara. Ali nisu mu dali toliko. Znači, za sve, za jedni isti ljudi. Politika je to. Znači, politika. Sve za jedni isti. Jeste vi dobili nešto do sada? Ništa. Od države? Ništa. Od države? Potpuno ništa. Jeste registrovali domaćinstvo? Sve. A od grada subvencije? Ništa. Ništa potpuno. Potpuno ništa, ni lukovo pero. Gde su vam ovce? Trenutno su na Ispašu gore, imamo objekte u Basaru. Imamo objekat. A ko je stočar? Imali stočar? Imam dva komada. Boža Dragić, koji ima preko 500-600, znate ga. Znam ga. Kaže, dajem 50-60 hiljada platu, niko neće da radi. To da vam kažem. A nije to pitanje čoveka, ako je on došao kod tebe da radi. Ti njemu dušu, taj čovek mora i da pojede i da sve popije. Sve mu daje Boža. I da popije i sve. I doručak, i ručak, i večer. Ama sve može da, mi kažemo, to nije ker, pa i kera poštuješ dobro. Pravo, evo ja imam čoveka koji radi 4 godine kod mene. Ne, hoću da kažem da neće da rade mladi ljudi da budu stočari. Mladi ljudi, i njemu treba ljudi, njemu treba život. Znači, on treba da bude ispoštovan. Šta je problem ovde suštinski? Da li neko neće da radi, da li nema ideju, da li jednostavno lepše mu ovako? Ideje ima mnogo, ali znači, nerad je glavna stvar. A novac? I novac, normalno. Pa i novac, novac isto. Većina mladih, što je moja tema, nije u Krupcu. Pa idu u grad. Bolje žive kao što je rekao roditelj, traže socijalu. Socijalu. Trpe kraj s kraj, neće da radi, to je to. A imaju zemlju ovde kod roditelja? Pa imaju to napušteno. Nisu odrečuo to. Napušteno? Pa da. Ovo je Snaja? Da. To je napušteno. Jeste vi odavde ili? Ne. Iz Pirota? Iz sela. A iz sela. Pomaže supruga? Pomažu svi. Pa da, svi pomažu. Pa svi radimo. Jel vam nije teško? Nije. Mora da se radi. Mora da se živi i da se radi. Kako se zovete? Aleksandra. Svaka vam čast. Dakle, došao sam na pravu adresu i meni je drago što sam čuo i od oca sve ovo. Čovek dugo radi i od tebe mlad čovek koji želi da se bavi ovim poslom, ali očigledno da su mu ponekad ruke vezane. Pa tako je. Pa vezane su i to je... Pa to te pogađa da ti toliko stoku imaš. I on diže pehar 4 koze. Ej, nikad pa gde sam? Ne treba ni da mi daju. Nisam ja socijalni slučaj. Ne treba da mi daju. Dajte ljudi na mlade ljudi. Nemojte da usmeravate sve na jedni isti ljudi. Bre. Sve sam vas razumeo, ja znam i ja tamo nisam otišao. Dajte da na mlade, ne moraš men da daš. Ja tamo nisam otišao. Bojan, ima li nade? Pa, ne sme da se gubi nada. Nada poslednji umir. Tako je. Idemo dalje, novi dan. Tako novi dan, malo pomoći da ima. Odakle kevo pomoći? Država pomognemo. Pa država nešto malo da pomogne mladima da ih da volju za život.
subvencije da im da, neke povoljne kredite da im da. Vi bi širili domaćinstvo. Ako da ne širimo, mi bi napravili bi farmu za 100 da ću. 600 koza bilo je slučajno. I posle kažu nema u pirotskom kraju ovaca. Pa evo što nema. Nema, pa ne može. Imalo bi. Ali treba da se omoguće da ima. Pogledajte kakva nam je Stara planina. Bogatstvo. Mi smo dali 7.000 evra smo dali gore za pojatost. Znači koji objekti mi imamo? Mi imamo 500-600 sve da uđe u sušinu. Sve, znači da... Na Stare planine? Basara, pa tu je pored... Pa tu na Basari, da. Evo kamen onaj što je ispod kamen smo dao. I imamo mi zgodu sve. I niko ne poštuje to? Pa koja će poštuje? Neće niko. Putničko auto ide direktno. Putničko auto, pravo tamo, struja, sve. Sve imam. I imate mesta za još? Mi smo i za objekat samo krov da stavim. Još. Znači možda 600... I država ne prepoznaje da vas kreditira. Niko ništa, ni opština. Ni iz opštinu. Ne može. Prvo, mi treba da budemo na znanje. Daj na čoveka konu alatku koju će ju iskoristi, a ne... Ja ću ju držim 2 godine i jutri ću prodam. Nije to to, otuđi. Politika što dalje od poljoprivrede, od života. Od života. Da. Je li tako? Da. Bojana, je li tako? Tako je. Ja ima si gledam poljoprivredu i si gledam stočarstvo, a ja politiku ne mogu da im da raspravim. Ima koje vodi politiku. Tako je. I dobija dobre pare za to. Da. Ono što znate, vi radite. Da. Mnogo vam hvala, bilo mi je drago što sam bio sa vama. Ja sam ponosan na vas. Sad ću je popijem. Ko će sa mnom? A, ja ne. Banaćano. Pa i ja ne. A, Banaćano, didi. Ajde, živjeli. Da ste mi živi i zdravi da bude bolje. Da. Ajde. Prvo zdravlje, pa drugo sve. Kako beše ime? Penčić Mile. Mile. Čime se Zorica bavi? Ja se bavim građevinarstvom. Evo vidite šta je paprika niza. Koliko ima? Pa 300 venca ima tu. 300 venca? Pa dobro, ovo kad se iznese na pijac, bit će dobro. Pa, zavisi. Godina ako bude dobra. A ovaj Banaćanin? Šta radi on ovde? Ja sam ovčar u Basaru. Ovčar u Basaru? To je dobro. Sam gore. Ja sam gore i kmet, i ovčar, i grubar, sve. Čist? Selo, selo. A čist vazduh? Evo vam plaćaju, vi imate čist vazduh? Gazda me plaća. Ja sam sluga gore. Čuvam ovca. Ali plaća se to? Pa plaća se, ali nije to... Je li bolje u Banatu ili ovde u planini? Ja sam ovde 30 godina. Gde je bolje? Čekajte da kažemo živjeli. Živjeli. Imate dobru bradu. Bolje od moje. Umetnik, ovčar. Aha. Koliko imate godina? 57. Dobro je. U najboljim godinama. Koliko ovaca čuvate? 160. Sam uzem sve sam. To su vaše ovce? Ne, ne, ne. A, tuđe. Mi smo gore komšije. Jel plaća gazda? Redovno, sve. Jel tajna koliko se plaća ovčar? 35 lidarki.